Evo, nakon izbora koji su iza nas i silne politike ovih dana, danas se bavimo jednom zanimljivom temom. Kao što sam najavila, gošća ovog jutra je predsjednica Aerokluba Valjevo, Olivera Knežević, i sa njom je i Slobodan Rajević, inače zadužen za modelarsku sekciju ovog kluba. Dobro i dobro nam došli. Dobro jutro, bolje vas našli. Evo, malo vedrije, malo interesantnije, možda lepše teme za ovo jutro nego politika i nego ove poplave uzvrati. Jeste. Baš tako, i sjajno što ste to pomenuli. Evo, mi pozivamo ljude da dođu. 36 modelara iz Srbije je prijavljeno do sada. Još uvek primamo prijave, tako da negde očekujemo da će, sa njima će naravno doći i još poneko, tako da očekujemo jedno 50 do 60 ljudi sa strane koji će doći, što je prethodnih godina je bilo negde između 20 i 30. I imaće prostora koliko god hoće. Malo glasni da budu, pa se mogu čuti. Nije problem. Da. Tako da, eto, pozivamo sve zainteresovane sugrađane. To je sad u subotu, evo, s obzirom da ste prvo najavili događaj. To je sad u subotu, je li tako onda? Interesantne prikazano, ali su to otprilike isti modeli, će biti nešto novo, interesantnije? Pa u suštini, znači bez motora da ostanete što duže na nebu. Koliko su važne vremenske prilike, vidite da se vreme menja iz sata u sat, ne iz dana u dan. Svakako. Šta očekujete u subotu? Pa očekujemo povoljno vreme, znači sunčano vreme. Sunce i vetar, ili tako? Pa vetar ne bi pogodovo. A ne pogoduje? Ne nešto preterano, pogoduje svakako, ali... Kako, evo, vi dve godine već radite, ili tako? Dokle se stiglo... Koliko su talentovana naša deca, da kažem? Na kraju, znači, svoje klinci prave svoje prve RC modele. Znači, pripremamo ih za prvo letenje na livadi. To su modeli sa motorom, je li tako? Sa motorom i sa komandom. E, sad, uvek je bila, da kažem, komentar da su možda te jedrilice skupe, nisu skupe. Kako ste obezbedili materijal, klub ili su svako za sebe? Ne, što se tiče početničke korake, već smo počeli sa tim da radimo i svaki put kad nam se ukaže prilika zovem decu i izlazimo na livadu da vežbamo. Znači, pripremamo ih za tu situaciju da samostalno krenu da lete. Ja moram nešto da dodam vezano za tu livadu. Mi smo tako ustalili taj termin livada. U početku to bude do 10-15 dece zainteresovanih, a onda se oni najuporniji koji su baš zagriženi ostane. Sad ih imamo, mislim, 7 ili 8, tako. Dobro, nije malo, s obzirom da ovo ne svakidašnji hobi ovako. Jeste. Pa i da je teško u današnje vreme zainteresovati. Jedna od sekcija u okviru Aerokluba, čime se još, da kažem, ne zabavljate, već bavite, ali svakako je zabavno, zato sam htjela da kažem zabavno. Se da nikad neće, jer to zaista je, pazite, svaki aerodrom treba da pripada gradu. Mi smo udruženje, sportsko udruženje, praktično udruženje građana koji se bave vazduhoplovnim sportovima, tako da... I oni kojima se inače leti, imali ih koliko, kakva je tu situacija, imali pilota? Momaka, devojaka. Da će biti navala mnogo veće nego 20 dece. Pa jeste, ali ovo... A sada gledamo reklame i nastavljamo naš jutarnji program.